Mnogi od vas su me pitali, a i znam da se pitate, mislim na žene, na dame, šta muškarci zapravo hoće od žena? To je večito pitanje. I nikako niste načisto, zato što vam jedan kaže jedno, drugi vam kaže drugo. Neki vam govori istinu, a možda im i drugi govori istinu, ali oni različito vide stvari. A neko vas i laže, svesno. Ima i raznoraznih, da kažemo, savjetnika i ovdje na YouTube i u literaturi i u popularnoj psihologiji, a svi oni tumače to nekako na svoj način. Ali ne treba tu biti mnogo pametan, samo treba imati zdravu seljačku logiku. Znači zdravu seljačku logiku. Narod niko nije prevario. Sve što se iznedrilo, sve mudrosti izašlo iz naroda. Još od stare Grčke, od njihovih mitova i legendi, sve je objašnjeno kroz odnos ljudi i bogova i odnos bogova i bogova. Sve ljudske karakteristike su projektovane u božanstva gore. Faktički to vam je kao da gledate ljude koji su u stvari predstavljeni kao božanstva. Sve je to objašnjeno. Sad dobro, moramo priznati da se ljudska misao malo menjala kroz vekove. Grci su bili dosta otvoreni i po pitanju seksa, recimo, koji je bio velika tabu tema u mračnom srednjem veku. Bio je faktički sva putena, odnosno fizička zadovoljstva su bila propagirana kao loša. I ljudi su indoktrinirani da je svako zadovoljstvo, a pogotovo seksualno, da je to nešto veoma loše. Pa onda posle došla renesansa, ljudi su se malo oslobodili, pa to vidimo kroz umetnička dela gde su nage skulpture, cenilo se golo telo, ljudi nisu više zazirali od toga, pa zatim period prosvetiteljstva, baroka, pa prosvetiteljstva i tako dalje do modernog doba. Šta muškarac hoće od žene? Treba otići prvo pogledati to u biološkom smislu, šta bi muškarac mogao da očekuje i traži od žene, šta želi od žene. Kratko i jasno, u jednoj rečenici mogu da vam kažem, ne samo što to znam, zato što sam čitao dosta, znam iz ličnog iskustva, a iz iskustva iz mog okruženja. Muškarci žele od žena seks. Žele seks sa njima da bi zadovoljili svoje nagone, odnosno da bi otklonili nezadovoljstvo koje im prouzrokuju ti nagoni. Mislim, to sam objasnio u jednom svom videu, da zadovoljstvo u stvari ne postoji. Postoji samo otklanjanje nezadovoljstva koje mi doživljavamo kao zadovoljstvo. Seksualni nagon je napetost koja nas muči i otklanjajući nju mi to doživljavamo kao zadovoljstvo. I to bi u najkraćem bilo šta muškarci žele od žena. I tu bi mogli da stavimo tačku, ali mi nećemo staviti tačku, nego ćemo staviti dvotačku ili zarez, zato što tu nužno sledi neko objašnjenje. Ne može tek tako da se prihvati, zato što ima nekoliko ali. U principu, muškarac od žene želi seks. Ali savremen muškarac naravno da želi nešto više. I sad, zavisi od situacije. Muškarac nekad želi samo seks. S nekom ženom koja mu nije imanentna da bi s njom proveo život, ne planira s njom decu, dovoljno mu se sviđa da bi imalo s njom seks i to je to. I to je možda jedan seks ili par puta i nije više zainteresovan. U principu muškarci dele
žene posmatraju žene na one sa kojima bi želeli da imaju seks i na one sa kojima ne bi. Mislim, to je jedna od podela. Jedna od podela. Verujte mi, u sekundi muškarac, kad sretne neku ženu nepoznatu, bilo gde, kad je vidi prvi put, on odmah u trenu oceni da li bi on s njom spavao ili ne bi. Odmah. Ako oceni da ne bi, da ga ta žena seksualno ne zanima, onda ga ne zanima možda ni u kom smislu. Jedino sad možda bude, ne znam, da mu bude od neke koristi, da on smatra da mu od neke koristi. Možda da neki biznis s njom uspostavi i to, ali ga recimo seksualno ne privlači. Ali je to retko. Iole svaka žena koja korektno izgleda, većina muškaraca bi bila s njom. To odmah da vam kažem. Ne mora da bude ta žena lepotica neka ili da je ekstra zgodna, nije bitna ni godine. Mislim, možda bude i relativno starija. Iole svaki normalni muškarac neće odbiti ponuđenu priliku. To je tako u muškom kodu ugrađeno. Genetski. Sad, nije isto da pričamo koji muškarac bi kad i sa kojom ženom hteo seks. Ne bi baš svaki muškarac sa svakom ženom u svako doba hteo seks. Mladi muškarci, ajde da krenemo od punoletstva, 18-19 godina, oni misle na jedan način. Ovi od 27, oni već misle malo drugačije, već malo dublje posmatraju stvari. Što su muškarci stariji? Trebalo bi da bude tako. Što su stariji, oni dublje vide stvari, zato što imaju više iskustva. 18-godišnjaci, 19-godišnjaci gledaju stvari površno. Oni gledaju da im se neko fizički sviđa i stalno zamišljaju kako bi imali seks s tom osobom, zato što imaju nagone. To nije ništa ružno, nije ništa strašno i žene ne treba budu uvređene na to. Ženama to treba da prija, to je kompliment da ih neko želi. Najgore je za ženu da je niko ne želi. To je najgora uvreda. Zato žene nemojte se vređati na to kad neko želi s vama da bude blizak. To je kompliment. Naravno da vi ne želite sa svakim da budete, birate. I to je ugrađeno u ženinom genetskom kodu. Žena ide na kvalitet. Neće žena da izabere makar koga, hoće kvalitetnog nekog. Ali to u potencijalu što vas mnogi žele, a većina ne može da bude sa vama, to treba da vam imponuje na neki način. I kako muškarac postaje zreliji, stariji, zna više, on vidi u ženi nešto što onaj pre njega, onaj mlađi nije video. On drugčije ceni ženu, drugčije posmatra. I sam čin seksa mu nije više toliko imanentan, nije mu više toliko bitan. Već, pored seksa, naravno, seks i dalje ostaje prioritet. Bez seksa nema veze. Nema ništa bez seksa. Ali uz taj seks onda ide ukomponovano i druženje, izlasci neki, prikazivanje društvu. Ako je žena lepa i zgodna, onda muškarac to iskorišćava na taj način da se on izdigne u društvu. Njemu žena dođe, nažalost, mislim, nemojte me pogrešno shvatiti, ali i žena isto tako. Kad ima lepog muža ili momka, želi s njim da se prikaže, da bi ona isto se izdigla u društvu. Isto vam je to. I kako ljudi postaju stariji, seks im je i dalje prioritet broj 1, šta muškarci traže od žene. Seks. Dok onaj 18-godišnjak, njemu je bitan samo bukvalno fizički seks. Ali ovaj od recimo 38 godina, njemu je bitan status. Bitan mu je seks, ali neće taj seks upražnjavati toliko često kao onaj od 18 godina. Drugčiji su hormoni, drugčija energija.
ali će mu biti bitno da ta žena je kultivisana, da dobro izgleda i da može s njom da se prikaže. I naravno tu je isto seks dominantan. Bez seksa nema veze. Kako idemo dalje? Kad muškarci pređu 40 i koju 45 i kad dođu do 50. Vrlo je lako objašnjivo. Pada im energija. Nemaju više energije, nemaju više seksualni nagon, nemaju libido. To se zove libido. Nije im libido dovoljno jak više. To nemojte brkati sa impotencijom. Impotencija je nešto drugo. Povezano je, ali nije isto. Jednostavno nisu toliko često zainteresovani muškarci sa 45-50 godina ili sa 60 za seks. Kao ni žene, zato što im je energija slabija, libido im je oslabio. Ali to nema veze s potencijom. Može potencija da bude slabija, ali to je nešto drugo. Kako je muškarac stariji i dođe do 50 godina? Njemu više seks nije tu, već počinje seks da ustupa primat druženju. Muškarcu od 50 godina, ako mu je prošao, pazite sad ovako, ako mu je prošao onaj seksualni prime time, to znači vreme kad je u kulminaciji seksualne moći, to je recimo sada negde muškarac zreo muškarac, mislim jeste ovi 18-godišnjaci, recimo oni učestalo žele da imaju seks, često, po nekoliko puta dnevno, ali čini mi se da ovi recimo između 30 i 40 godina da su oni sad u punoj snazi muškarci, to im je prime time. Kad taj prime time počinje da opada, onda slabi interesovanje muškarca za seks i onda on više ne traži ženu isključivo da bi uživao s njom u seksu i da bi se pokazivao s njom u društvu, da mu ona diže cenu na neki način, nego traži ženu s kojom će mu biti prijatno i opušteno. To možda bude uglavnom neka žena koja nije naporna, koja nije napadna. Šta to znači? Ako muškarac od 50 godina nađe neku devojku od 20 ili 22-3 godine, mislim to uobičajeno ima tih slučajeva, on neće imati mira pored nje. Ona će hteti da izlazi, dobro može ona da bude povučena neka devojka i mirna, ali imanentno je tim godinama da su željne izlazaka, provoda, da se prikažu. To znači, znate šta to znači? To znači rast u društvu, rast ličnosti, rast i razvoj ličnosti. Da se pokaže u društvu, da nađe svoje mesto u društvu, to je to. Ako nađe takvu devojku, onda će morati s njom da izlazi, a neće imati dovoljno energije za to. Ta devojka od 22-3 godine mnogo više ima energije za izlaske nego muškarac od 50. I ta veza teško da će moći dugo da traje. Ili će on morati nekako da boostuje, da podigne svoj nivo energije, možda će ga ona na neki način, što kažu, podmladila ga. Možda mu psihološki mu dala tu injekciju, taj boost energije, zato što je mlada, lepa, zgodna, ima i tih slučajeva. Ili će on nju nekako da je načini starijom, da je približi sebi. Sad, da li će ona njega približiti sebi svojim godinama ili će on približiti nju njegovim godinama. To sve zavisi od osobe do osobe. Ali definitivno, kad pređu 55-60 godina ljudi, oni traže samo svoj mir. Nemaju više oni energiju, pogotovo ko se izživio. Ko je prošao sveta i veka i uživao u životu, on je zamoren. On želi svoj mir i shodno tome traži takvu ženu. Može to da bude i mlađa žena, ali neka skromna, smerna, ne mora da bude nešto seksualna, ne mora da bude nešto lepa, treba samo da je prijatna. Jel vidite sad, onaj range u godinama, razmak, od 18. do 45.
pa i 50. Tu se traži seksualnost od žene, da dobro izgleda i da je izazov. To zapamtite. Šta muškarci, isto što je vrlo bitno, šta muškarci traže od žene? Da bude izazov. Ako muškarac prevaziđe ženu, ako mu više nije zanimljiva, ako smatra da je na višem nivou od nje, neće ta veza potrajati. Ili će potrajati, ali nekako će žena biti u zapećku, muškarac će ići da traži nove izazove. Žena treba da je izazov. I to je jako teško, naravno, stalno biti nekom izazov. A mora da se doteruje, mora da radi na sebi, ali vešta žena. Žene su razvile kefalo, razvile su mozak za zavođenje. I ona zna kako da podiđe muškarcu, prava žena. Sa malo napora, to je kao aikido. Znate šta je aikido? Ona veština kad vi uhvatite nekog ovako za mali prst, pa mu zavrnete ruku, ono mu se celo telo prevrne. Sa malim pokretima radite velike zahvate, a malo energije trošite. Žena znači zna, koja je vična da bude zavodnica, pa žene su čitava carstva osvajale preko kreveta. Znači carevi su im ničice klečali pred nogama, veliki carevi koji su vladali svetom, sa pola sveta u staro vreme. Žene znaju biti veoma, veoma moćne. I to preko seksualnosti. Seksualnost je postalo oruđe i oružje s kojim mogu da se osvoje mnogi ljudi, a preko toga, mnogi važni ljudi, muškarci, a preko toga i ostale stvari. To je ključno u toj stvari. Sve zavisi od čoveka. Ako je miran muškarac, ako nema izrazitu seksualnost, neće mu, čak će ga odbijati, pazite, čak će ga odbijati suviše seksualna žena i napadna. On neće onda hteti. Čak i ako je mlađi muškarac, ako nema jak libido, to je sve stvar libida, ako nema jak libido, onda će hteti mirnu, skromnu ženu. Ako ima jak libido, onda će hteti izazov, hteće seks, hteće izlaske i hteće da se pokaže u društvu. Ali generalno gledano, da zanemarimo sad ko je kakav tip ličnosti, kako čovek se razvija, kako dođe do prime time-a i polako pada mu libido, tad muškarac sve više i više želi svoj duševni mir, a naći će svoj duševni mir samo sa ženom sličnih shvatanja, koja nije antagonistički nastrojena spram njega, jer vidite kad su ljudi mlađi, onda ih taj antagonizam, onda je bolje da su možda malo antagonistički nastrojeni, da se suprotstavljaju jedno drugom, jer se suprotnosti privlače i onda je seks bolji. Međutim, u starijem dobu, kad više nije izražena seksualni taj prioritet, kad nije izražen, njima više ne treba antagonizam, treba im harmonija. I onda će da nađe spram sebe i spram svojih trenutnih htenja takvu i ženu. Znači, drage dame, u zavisnosti od vaših godina, u zavisnosti od toga koliko vaš partner ili potencijalni partner ima godina, treba da uzmete ka znanju i shodno tome da delate ne bili osvojili tog nekog kojeg želite da osvojite. Jer to je bilo pitanje šta u stvari muškarci zaista žele od žena. Eto, da podcrtamo za kraj, dok im je libido jak, žele seks. Kad počne malo da im opada libido i kad malo dublje shvataju stvari, onda žele i seks i rast i razvoj u društvu zajedno sa tom nekom ženom koja može da im parira i traži izazov u ženi. A kad dođu u starije doba, onda traže svoju srodnu dušu i harmoniju sa tom nekom osobom,
da bi proveli, da kažemo, zlatno doba života. Zlatno doba, mislim u smislu boje, zlatno-žuto doba, kao jesen života da provedu. I to možda bude vrlo lep deo života. Eto, toliko u ovom videu. Ako vam se svideo, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u sledećem videu uskoro. Prijatno!